Novinar Mladen Mijatović jutro se uključio u Novo jutro. On je saopštio kako noćas nije bilo izvršenja krivičnih dela. Međutim, dogodile su se tri specifične situacije. Prva je bila u Bačkom Gradištu, gde je oko 3 sata ujutru u jednom stanu izbio požar i tom prilikom dve osobe su povređene. Srećom, požar je brzo lokalizovan. Druga specifična situacija dogodila se u Jagodini, kada je prilikom kontrole saobraćaja vozač naglo startovao svoj automobil i udario policajca u civilu. Treća situacija, na Begaljičkom brdu, jutros na autoputu Niš-Beograd, sa automobila se otkačila cisterna u kojoj su se nalazila burad sa naftom.